Dan koji je obeležio odsustvo sunca na nebu, a na zemlji odsustvo razuma i srca. Postoji uvek u celom živom svetu neka žrtva. Ajde da kažemo, biljka se žrtvuje za životinje, životinje za čoveka, čovek za čoveka, a Isus Hristos za sve ljude. Tri iskušenja su ta koja se ponavljaju kroz istoriju i na ličnom planu i svenarodnom planu. To je iskušenje hleba, iskušenje ekonomijom, iskušenje naukom i iskušenje politikom. Tajna Velikog petka. Petak u 21 na RTV-u 1.